Bio je novembar 93. godine. Zamišljao sam kako hodaš ulicom Vase Pevačića u cipelama od zmijske kože. Grad je bio okovan ledom, a moja glava je bila okovana glupostima. Ne gledam televiziju, ne čitam novine, putujem autobusima, putujem vozom do Atine. Hvala Bogu, ovde vidim prijateljske face. Bio je novembar 93. godine, Beograd je bio okovan ledom, a u Atini je